Jeste ljudi, danas ćemo snimati Rayman Origins igricu. Zanimljivo je veoma i krenimo. Idemo. Ja sam prešao nekoliko nivoa, ali ajde mi da krenemo. Ova epizoda će trajati kratko. Igrica je veoma zanimljiva. Hop. Ja sad izgledam ovako, obično možete da napravite, ne da napravite nego, kako se zove, možete, kada, ja imam sad 5 kristala, jednih, i tako vi osvojite nove likove s pomoću tih kristala. Evo vidite, mogu onako srednje da